nekog odnosa i mentorskog odnosa, ključna stvar je poverenje. Znači, mi moramo deliti zajedničke vrednosti da prosto želimo da radimo zajedno, da radimo na sebi, ali poverenje koje smo stvorili dolazi kroz poštovanje, kroz komunikaciju i kroz zajednički rad. Trudio i uložio dosta energije u to da ja na pravi način neke stvari prihvatim i da sam praktično dođem do nekih saznanja. To je, što kaže, ja sam imao poverenje u to što mi on predloži, pa kaže, najbolje je bilo da ti razmisliš. I onda, kad mi tako kaže, aha, znači, onda taj proces onda počinje, ali stvarno, poverenje je možda i prva tačka. Pod jedan, poverenje, poštovanje i iskrenost. Kažem, sa strane mentija ne treba nikako da postoji strah, zato što je neko, da kažem, iskusniji i duže u nekom poslu, nego baš mora da postoji inicijativa i želja za ovim programom. To je pre svega izgradnja poverenja, za to je potrebno vreme. A poverenje se ne stiče preko noći i poverenje se stiče na delima, kroz mentorski rad. Znači, dešava se nešto u praksi, postoje neki problemi, onda to zajednički pokušavamo da rešimo. Mislim da je za poverenje bitno da nema mnogo savjetovanja. Mislim, kroz dobro postavljena pitanja otvaramo zapravo kanale komunikacije i gradi se poverenje. Jedno otvaranje, obostrano otvaranje. Mislim da je suština zapravo u otvaranju prozora. I kod mentora i kod mentija. Izgradnja poverenja i iskrenog odnosa, kao što sam rekao malo pre, ali pre svega poverenja ključ samog odnosa u mentorskom procesu. Zato što ukoliko neko nije izgradio poverenje u mentora ili u mentija, uopšte da nisu izgrađeni takvi odnosi, teško da će biti i iskrenih savjetovanja i iskrenog povezivanja ta dva subjekta. Takođe, ja bih dodao u svemu ovome da je samokritičnost jedna veoma bitna osobina.